Dobro, evo ja vas pitam, ko je po toj logici mogao da obeća? Ja ne bi sad nagađao. Ne bi nagađao. Znači, ja nisam bio, ja sam uključen na kraju. Na kraju, znaš da je bilo problem sa Zoranom, ne priznaju sindikat, priznaju sindikat. Radnici su šetali do opštine, ja se nisam pojavljivao jer me niko ne zove. Na kraju kad su me radnici pozvali da li je nezavisni sindikat, nezavisnost, ja nisam pravio razliku između sindikata, ja sam gledao radnike. Tako i je. Ja sam se pojavio onda. Rukovodstvo je nakon raskida ugovora pripremao UPPR po kome bi trebalo da bude upošljeno 90 radnika, a da će sukcesivno kasnije da upošljavaju. Ja sam kategorički bio protiv toga i predložio sam stečaj. I zato sam i u Savezu samostalnih sindikata Srbije imao glavobolju. Jedini predsednik koji predlaže stečaj. Da se ja nisam pojavio sa stečajem, radnici ne bi uzeli ni tih 10 prosečnih zarada koje im je pripadalo iz Fonda solidarnosti. E sad, da vratimo vreme. Određen broj radnika je otišao, uzao jednu od ove četiri kombinacije, je li tako? Tako. Drugi broj radnika, oni su teli, cifra je bila negde 1280 nešto, takva cifra koja im je, sa kojom bi počeli da rade. Međutim, ajde oni su obećali socijalni program. I znači, većina radnika, plašeći se da firma i dalje ne propadne, umesto da se bore da ne budu viškovi ili ne uzmu socijalni program, većina radnika je uzimala socijalni program. Da. I to je bilo, znači, njihovo pravo. Šta je da su se obratili meni pre potpisivanja tih izjava i da im je primera radi reko neko iz samostalnog ili sindikata nezavisnosti da u slučaju da preduzeće propadne imaju isti socijalni program, ja bi tražio da Mojca i država istu izjavu radnik potpiše koji ostaje da radi. E, to je moje pitanje. Izjavu, znači, da oni izjavljuju da ukoliko preduzeće pre 3 godine tako je propadne iz bilo kojih razloga, radnici koji su ostali u preduzeću imaju pravo na isti socijalni program kao i radnici koji su otišli. Dalje, šta se dešavalo? Dobro. Država je isto izigrala radnike koji su ostali. Rečeno je, ko uzme socijalni program, ide na biro, ne može Mojca da ga povlači. Povukli su radnike i napravili su haos. Mi smo prevareni, onda su počeli da dolaze. E, mi smo prevareni. Sećate se, krenule i kod nas u medijima kampanja, u jednom trenutku je pretila opasnost da je malo radnika. A vi ste u to vreme imali svoj stav koji se razlikovao od onih koji su se plašili da će biti malo radnika. Čak su vas i prozivali. Svi su me prozivali. Znači, najispravnije, a to je potvrdio i ranije ministar za privredu, Saša, ne znam prezime kako, politička partija Dosta je bilo, Radulović, da, potvrdio na RTS-u, na prvom dnevniku, da je država napravila veliki propust, jer je odobrila svakom radniku 5000 evra, a da im nije prekinut radni odnos. Oni su ostali u radni odnos, a država dala 5000 evra. Trebalo je da im prestane radni odnos, pa da se nađu na tržište rada, povuče 100 radnika, evo vam, sledeći 100, i onda bi imala radnu snagu. Ne može, jer ako neko neće da se prihvati da radi, briše se sa evidencije, nije više nezaposleno lice. Ja sećam, Mojci razgovarali sa Vladanom Vasićem. Vladan Vasić je na neki način pozivao radnike da Mura je dobra firma, odakle on znao kasnije, ne opravdavam ga, a i ne kritikujem, baš me briga, on je to rekao, da je savjetao radnicima da se vrate. Sećate se, čak ste i vi tu izvukli deblji kraj. Ja jesam izvukao u smislu
najverovatnije ta moja izjava koja je bila da su svi radnici trebali da uzmu socijalni... Bilo kod nas na portalu, tako je. Znači ja tvrdim da sam izjavio na vašem radiju. Da. Svi 1200 radnika, socijalni program, Mojca koliko povuče, toliko država da da. Tako šta je. Je sada? Država sebe obezbedila, pre 3 godine raskinut ugovor, država aktivirala bankarsku garanciju, naplatila, uzela svoje pare koje je dala, a radnici otišli bez ikakvih sredstava novčanih. Da li sad ovi ljudi koji dolaze ovde kod nas i traže svoje, da li imaju pravo na to ili nemaju? Ne, ja sam tu kategoričan da ne. Oni su dolazili dok sam još uvek bio u radnom statusu, čak su, mislim, i tužili osnovnom sudu i mislim da je tužba odbačena. Nemaju dokaza, rekla, kazala, u pravu ne postoji. Znači, mora tačno, precizno da se kaže to što je napisano, da se poštuje. Zato su svi govorili, sa mnom nema razgovora. I sad će, da, sad će ovi što su navodno pregovarali da operu ruke da kažemo, ne, mi nismo o tome razgovarali. Ja... Jel moguće? Moguće. Dobro, sad je hipoteka. Moguće je sve. Znači, ja, neka radnik, bilo ko kaže da sam ja rekao da imaju pravo na socijalni program, snosim bilo kakvu odgovornost, makar i krivičnu. Radnike nikad nisam obanjivao, ti znaš, govorio sam istinu, ma kakva je bila, da li se nekom sviđa, da li se ne sviđa, istinu ti govorim, pa valjam, ne valjam, to je moj lični stav. Zato će ti ostati već tu upamćeni. Hvala vam lepo. Hvala i vam.